Ljudi, samo da kažem na brzinu da se ne zadržavamo ovde. Idemo za BG Yamaha na prikolici, tako da vidjet ćete o čemu se radi veoma brzo. Veliki pozdrav i dobrodošli u nastavak ovog vloga, ljudi moji. Evo nas u BG-u na vodi, bre. Znači, kod sajma smo, brad. Bili smo kod Dašića, ostavili smo prikolicu, ostavili smo auto i sada idemo do Delta City-a i onda nakon toga idemo da spavamo, burazerče. Hehehe, nedostajalo mi je ovo. Jel beše ovde desno? Beše. Pa prestroji se, familio. Ništa, ajde ljudi moji da izađemo na gazelu pa ćemo onda da krenemo sa celom pričom. Uuu, 666. Ili ne, ajde možda odmah da krenemo sa celom pričom, pošto posle od gazele skrećemo odmah desno onde, pa desno ga zavrćemo. Zašto smo u BG-u? Zašto je cela ovakva situacija? Odgovor je jedan. Moto Deda Mraz. Brate, vozim sa crnim vizirom, ali to nije toliko strašno. Strašno je što nemam pin lock. Debra, magli mi sve! A imam dva pin locka kući, stoje mi, brate, ono... Kako je puklo na shifteru, bre. Kako mi nedostaje motor, ljudi moji. Da budem iskren, bilo mi je lakše lepo da spakujem Yamahicu na prikolicu i da onda lepo dođem za BG i da na taj način odradimo sve ovo. Nisam hteo da ostavljam prikolicu po parkinzima, jer prikolicu sam rentao, što bi se reklo. Nije moja, da je moja, pa ajde, ono kao, znaš, nije to kao toliko ni bitno, ali obzirom da je tuđa prikolica, ne bih se baš sa tim zezo. Tako da, to smo tako odradili. I evo sad samo pravo do Delta City-a dolazimo. Inače, ovo je prvi put da ću biti na Moto Deda Mrazijadi. Tako da, sutra u 10 sati je skup ispred skupštine i onda nakon toga ide grupno fotkanje. Posle toga se ide do doma u Sremčici, gde se družimo sa decom koje žive tamo. Bićemo naravno obučeni u odelima Deda Mraza, što je u suštini i poenta svega toga. Znači, vi kupite odelo i taj novac kojim ste platili to odelo ide, znači, bude donacija tom domu. I ukoliko vi želite, znači, da se organizujete, da neke slatkiše podelite toj deci, to je naravno uvek plus. Tako da sam ja nakupovao nekih slatkiša, ponao sam celu kesu. Tako da ćemo da vidimo kako će to sve sutra da ispadne. Turim. Meni je... Jao, bre, Filipe, polako, ajde. Ja se iskreno nadam da će sve da bude ok. Jao, brate, daj mi! Nemo šta kaže, da li se ugrelo ulje? Nije. Kad cimne ovako motor, znači da, brate, nije dovoljno zagrejano ulje. Dok je potkvačilo mi u prvoj brzini, naravno. Ćao, frajeru! Mahnu i on meni. To je to, brad. To sam bio ja kad sam bio klinac. Da, da, sad sam upravo skontao kameru gore na portalu, a obzirom da ne znam koliko idem, bolje malo da ulaganimo. Jao, e, ne osjećam hladnoću, ljudi moji, ali bukvalno ne osjećam hladnoću. Toplo mi je oko srca. Evo ga, Delta motherfucking City.
Sad treba mi da se uparkiramo tu. Pa brate, a zašto se ja ne bih parkirao kao gospoče, brate, ovde? Gledaj sad. Tada! Čekaj da skinem kacigu da me ne smara ovaj iz obezbedjenja, brate. Ovo se objašnjava s ljudima. Ja, ljudi, imam problem sa Yamahicom. Konkretno sa akumulatorom. Zato što izgleda mi da je pri kraju. Pa i realno, brate, to je jedan isti akumulator koji je bio u njoj kad sam kupio motor, znači on je već 4 godina star i pitanje je koliko je bio star kad sam ja kupio motor. Bio je motor, odnosno akumulator na onom punjaču. Međutim, malo pre kad sam hteo da upalim motor, bilo je povuci potegni. Sad naravno pali jer ima svežu struju. Vidjet ćemo sutra ujutro kakva će situacija da bude, bajo moje. I šta ljudi moji, to bi bilo to što se tiče ovog kratkog update-a, nadam se da vam se svidio klip. Ukoliko jeste i ukoliko smatrate da je bio vredan vaše pažnje, podržite ga naravno lajkom, podelite svojim prijateljima. Recite za Fakti Riders, komentarište dole, pretplatite se, odnosno subscribe-ujte za još ovakve sad. Ne možeš držati semafora. Ne može, brat, to je prokletstvo ovog grada, brat. Pretplatite se, odnosno subscribe-ujte za još ovakvog sadržaja i do sljedećeg klipa, ljudi moji. Vidimo se. Ćao, čao. Da, sad sam taj seljak koji turira na semaforu. U stvari punim akumulator. Nemojte da me džadžujete. Znači, meni je vožnje motora samo ovo vraćanje u nižu, bukvalno. Ali volim kad mu uradim taj manuelni bliper.